Dobrodošli u novi klip. Danas, evo ga patos. On je završen. Idealan. Fali ovdje još jedna ploča, samo moram da idem da kupim silikon. Danas ću da završim ovu izolaciju gore pozadi i tu sa strane. Ali prije toga ću da demontiram kilometar sat. Jer stao je, ne znam iz kog razloga. Evo da vidite odavde. Ne znam koliko je realna boja, ali nešto je ono sivkasto. Vuče malo na žuto. Znači evo ga kilometar sat, ja sam obeležio znači žuta i crna, brown, žuta i bela i žuta i bela. I sajla. E sad idemo, dobro ovo izašlo sve, tako će da izađe i ovo verovatno. I ovo. Samo da vidim kako ću ja to da izvedem. Sada držim kameru. I sad mi ostaje još sajla. Evo, ovo će biti malo problematično. Najbolji drug. Cijela istina, papagajki. Dobar, 2 put. 3. put. Neće valjda. Uf, ali ga je neko stegao. Ubio ga na mesto. Ja se nadam da je problem u kilometar satu. Krenuo sam sa skidanjem volana. Izvukao sam ovaj znak. Znači zavuče se šrafciger između lagano da se ne izgrebe i izvuče se lagano. Sad imam 27 ključ i u principu ide ovo tu. Evo ga, volan navešten. Cak. Cak. Hot Wheels 50. godišnjica. Malo prekriva sve, ali dobro, nije strašno, imam kilometar sat ovdje. Nisam očekivao da će ovoliko mali da bude. Evo me u autu. Upsekao sam. Ispraznila se baterija, a mrzelo me da odmah menjam i ono. Znači, namestio sam ovdje posljednji laminat. Namestio sam ovdje izolaciju. Sad mi fale, znači, ta desno i ta levo ploča. Spremio sam ovu za ovdje. I jučer mi se opet ispraznila baterija, bilo loše vrijeme, nisam nešto mnogo ni radio. Ali, sve u svemu, evo, zakačio sam ovo gore. Sad sam ispopunio ovdje izolaciju. Dodao sam ovdje izolaciju. Jučer sam opkrojio ovo parče. Eno je kosina tamo. Za ovdje. Za donji deo. I opkrojio sam ovo dugačko za gore. Znači za taj tu deo.
Tako da to popunjavam sada. I nakon toga ide izolacija ovde i ovde. I onda ću morati da, kad zakačim ovaj ovde, zapravo pre nego što njega zakačim, da ovde ubušim parče jedno šparinga, koja će da ide bukvalno skroz do kraja tamo i tamo se šrafi isto. I šrafi se na svaku od ovih. Neću da šrafim, uzet ću pop nitne i pop nitovaću. Tako da će to sve da zadrži po sredini i onda moram da proračunam. Jedna bi trebala da ide u nekom ovde pravcu. Ovo sam zatvorio sve, izlepio, stavio sam ovde, kupio sam traku za krpljenje cirada. Tako da sam stavio ovde preko rajfišlusa i ovde na sve ove spojeve gde je cirada šivena, tako da u principu ukoliko nešto curi, da ne curi. A isto sam zakrpio ovaj ovde prednji deo što sam izbušio onaj dan bušilicom, samo s unutrašnje strane i stalo je, leži super. Bomba. Sada je na redu ovo ovde, glavna, centralna. I onda to idu bočne, ali prije toga moram da postavim ovde potporu. Bušim dvojkom i onda razbušim peticom. Ajmo! Koju bušim. Tu bušim. Ubeglo mi malo u stranu, valjda će da prođe. Neće. Kirnejz. Buši. Buši. Neće. Eto ga, prošlo. I sad uznem usisivač da se usisa, pošto je ovde ludnica. Evo krećem sa izolacijom ovde pozadi. Ovde se završava izolacija. I onda idemo dalje.
nisam uključio kameru s druge strane, evo s ove strane. Ovdje morala padne mala modifikacija zbog držača za sekiru. Tako da sam to isposekao i sada krećemo odavde na gore. Ovako. I sad proknem ovdje. Tako. Malo pre si prošao, druž. Tako. I ovdje. Ovako. Htio sam da pokažem isto. Razlika. Ček. Stani, mali džogani. Sad, gledaj sad. Pa i sad. Pa i sad na drugu stranu. Gasi. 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 Webasto radi, samo puca. Došlo vrijeme da se ovdje napravi jedna rupa. Izolacija je krova pozadi konačno završena. Uspio sam da poduprem s ovim, aj sad. Kling šparenzima. Sad je došlo vrijeme da se namontira ovdje jedan fitting. Evo ga ovdje. Metalni fitting, samo da vidim šta snima. Metalni fitting koji će da stoji tu i ova cevčica ide do dole u kanister za Webasto. Znači trenutno evo ga rezervoar, ali koristit ću ovaj kanister za gorivo što se tiče Webasta i Webasto dolazi ovdje kasnije. Znači sad bušim to, prazan je, bušim rupu, moram da vidim šta mi treba ovdje, ne znam, mislim da je ovo M6. Znači bušim šesticu i stavljamo sve na mesto. Evo ga, konačno
fitting namešten, znači cevci ide tu, op, cup, u webasto. Original. Nisam uspeo da ubacim maticu, mnogo je malo ovde prolaz, ne mogu da gurem ruku. I onda sam na kraju napravio sam navoj. Silikonirao sam ga i navio sam samo fitting, tako da je to bomba. Ne bi trebalo da pušta, ako pušta skroz je na vrhu, nije strašno, neće tu da bude goriva pri vrhu. Ako vam se svidao ovaj video, lajkujte, komentarišite ako vas nešto interesuje, subscribeujte se na kanal i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!